Čovječe, lakši sam za 20 kila, to je 20.000. Ćao svima. Ovo ovdje što vidite je poznati NZXT H510 Elite. I malo sam se našalio na početku, ali kućište zaista košta skoro 20.000, tačnije ja sam ga kupio za 19.500, ali sam vidio da u nekim radnjama je cena mnogo skuplja. Pa sad, ovo bi trebalo da je neko premium kućište, ali, no, pre svega, što god budem rekao, želim da znate da je to moje mišljenje. Za početak bih rekao da ja nikada ne bi dao taj novac za jedno kućište. Ja razumem ljude koji vole da je nešto lepo, estetiku i tako dalje, ja to podržavam, ali što je previše. Slažem se ja s time da ovdje imate odnapred, ovako da i vi vidite, odnapred veliko kaljeno staklo, iza njega se nalaze dva ventilatora od 140 mm, prednje staklo može jako lako da se skine, dok recimo kaljeno staklo sa strane, prvi put kada ga skidate, tačno imate osjećaj kao da ga lomite. Da bi ga skinuli, potrebno je ovaj šraf ovdje odvrnuti i onda ovdje ga ovako izvlačite i tačno se staklo krivi i dešava se ovo kao što se i sada desilo, da kada ga jače povučete, ovi krugovi ispadnu iz ovog aluminijuma, tačnije tu ga drži. Prvi put kad sam ovako kućište otvarao, ja sam zaista imao utisak da ću ga polomiti. Međutim, kad sam ga otvorio, vidim da ima dosta debelo aluminijumsko okvir neki, ili kako bi to nazvao, koji ga zaista štiti, tako da ga polomiti nećete, ali opet jako oprezno. Onda, ono što sam ja recimo primetio i što mi smeta, dva ventilatora od napred sam već spomenuo, pozadi imate jedan i od gore imate jedan. Ali za ovaj novac mi je prosto neprihvatljivo da od gore nemate onaj filter za prašinu. Znači to kad sam vidio odlepio sam. Ali dobro. Od napred, što se tiče tih filtera, ima ih iznutra, ali se oni ne vidi. Onda, recimo druga stvar s kojom se ne slažem je ovo. Ali ajde, počet ćemo od početka. Znači, obično power dugme, ali ovo mi je neprihvatljivo. Jedan jedini USB 3.0 na ovakvom kućištu po ovoj ceni neverovatno. Ali dobro, ajmo dalje. USB-C, to mi je super i dolazimo do još jedne kritičke tačke. Što se tiče te rupice, dobijate adapter koji deli mikrofon i zvučnik. Kabelčić, tačnije adapter, je užasno kvaliteta, ali o njemu kasnije. Druga strana kućišta malo izvlači stvari. Samo da ga otvorimo. Kao što vidite, ovdje već imate ovaj otvor. I ovdje isto imate ovaj filterčić za prašinu, što mi je zaista lep detalj. I što se tiče ovog dijela kućišta, zaista ne mogu ništa loše reći. Tu je ovaj kontroler koji upravlja ventilatore, naravno njega možete upravljati u programu. I što mi se zaista sviđa su ovi kanali ovdje, to je za kablove, možete ih zaista jako lepo sakriti, stvarno ima prostora kod ovog kućišta i to mi je zaista super. E sad, ko što vidite, imate dve kutije za mali format hard diska ili SSD disk i ono što je dobro, što korisnik ima opciju ili da ih ostavi ovdje ili po želji da ih montira na ovu ploču. Ono što sam još primetio, da dobijete ovu kutijicu uz kućište, sad ćemo otvoriti, ovdje dole se nalaze ostali kablovi, lepo je upakovano, a što se tiče kutije, uputstvo i kesica sa svim i svačim. Šrafovi koji su već podeljeni, znači po veličini, dimenzije, tu je drugi, četvrti, nekoliko vezica dobijate i ovo je onaj užasan kabel o kom sam vam pričao, znači ovo stavljate u kućište, jedva ulazi, užasan je, neću ni da ga silim jer guram bukvalno jacksnu unutra kućišta i to ne želim, a ova dva, ne.
I dobijete ovaj šraf uz pomoć kojeg možete lako skinuti spacere unutar kućišta. I za kraj još ovo, ogroman i kvalitetan filter koji štiti napajanje od prašine, jako se lako skida, mora samo da uđe ove pregrade i to je to. I recimo još jedna stvar koju sam primetio kod ovog kućišta, sad za ovih par minuta što pričam o njemu, bukvalno gdje god ga stisnem, mislim dodirnem, meni ostaju tamo prsti, tako da, ne znam, prebrešete ga i ne dirate ga, jel? Dakle, da sumiramo utiske što se tiče ovog kućišta. Ja ne kažem da je ovo loše kućište, ali smatram da slično kućište možete kupiti sa isto RGB ventilatorima i sa svim i svačim za upola manje cene. I smatram da taj višak novca je uvek pametnije iskoristiti na neki jači procesor, na više RAM-a, veći hard disk, SSD, šta god vam je potrebno, kućište po meni nije toliko bitna komponenta. Ali eto. I ono što još nisam naglasio, skoro sam zaboravio, da ovdje zaista imate prostora i da ugradite vodeno hlađenje, ali iako su oni jako skupi kod nas, nešto ih mnogo ne viđam, ali čisto da znate da vam postoji ta opcija. Napajanje. Cooler Master. Potpuno modularno V850 W, mislim V je oznaka, jel? Ovako izgleda od pozadi jedno potpuno modularno napajanje. Ne znam šta bih vam rekao, ovo je zaista jedno jako kvalitetno napajanje, doduše ima i svoju cenu, ali onome kome je potrebno malo više struje i malo radi neke ozbiljnije stvari na svom kućištu, na svom računaru, nemojte da štedite na ovom, kako se zove, napajanju. U kutiji dobijete zaista mnogo kablova, naravno naponski kabel je tu, PCI kablovi, SATA kabel, još SATA, ne, ovo je CPU kabel, još jedan CPU kabel, onda glavni naponski kabel za matičnu ploču i još par SATA kablova, tako da, ja ne znam, šta god da vam zafali, ovdje ste sigurno debelo pokriveni što se tiče i opcija i izlaza i svega i svačega, zaista daje previše amperi na svakoj grani, tako da sve ste obezbedili sa ovakvim napajanjem. Mnogo skupo, ali jako skupo. Jeste da je Asus, volim Asus, ali 340 € za ploču, ja ne znam, ali doduše danas je sve skupo. No dobro, ROG Strix X570 Gaming E. I sad ću vam otvoriti kutiju, pa ću vam pokazati šta se sve nalazi u njemu. I ispod ovoga zaista imate svašta nešto. Ovo kada otvorite, tu vam se nalaze kablići, još kablića, još malo kablića i dva M2 šrafa. Onda dobijamo ovo, svašta nešto piše na, ne znam, kineski, ali je lepo imati. Uputstvo, još malo papira za loženje, ali na dnu dna nešto što je jako lepo. Mislim, za te pare zaista i vredi da dobijete svašta nešto. A što se tiče ovog dela, ne znam šta se tu nalazi. Vezice i ovo zaista ne znam šta je. Morat ću da pogledam malo kasnije. Otvaramo sljedeću kutiju. I ovo nam je Wi-Fi antena. Mislim da je i magnetno, tako da možete negdje da ga ostavite, ali nisam siguran, to treba da se proveri, ali mislim da jeste. I stižemo verovatno i do najinteresantnijeg dela, a to je sama ploča. Što se tiče ove ploče, neću nešto previše pričati, jer mislim da svi koji gledaju ovako nešto već znaju karakteristike ove ploče. Interesantno je ono što je hlađenje zaista ovdje fenomenalno urađeno. Podržava prvu, drugu,
treću generaciju Ryzen procesora i naravno podržavaće i sve novije generacije AM4 procesore, tako da to je to. Što se tiče overclockovanja, imate osmopinac i još jednu četvorku, tako da to bi bilo zaista dobro ubosti ukoliko planirate neko overclockovanje. 4 RAM slota, dual channel naravno, ide do 128 GB i sve do 4400 MHz. Onda ploča, kao sama ploča, lepa je u ovoj crnoj sivoj kombinaciji, ništa preterano, ali je zaista lepo urađeno. Tu i tamo ponešto svetli vam ovo, rog znak i ovde vam ova plastikica svetli. Ono što je meni malo bez veze je što ovaj deo ovde, koji ću vam uskoro skinuti, je od plastike, dok hladnjaci na PCI 4, tačnije na NVMe slotu, je od aluminijuma koje poboljšava hlađenje, što je ok. Kao što vidimo, imamo 3 slota za grafičku karticu i ono što je najbitnije kod ove ploče je što je svaki slot, ali apsolutno svaki, PCI 4. generacije. Ali opet bih rekao da je taj novac za ovakvu ploču malo previše, jer opet dolazimo do pitanja da li imamo potrebe za ovakvim nečem. Ali svako zna svoje. Što se tiče IO Shielda na ovoj ploči, zaista imate svašta nešto od USB-ova i ovdje možete updateovati BIOS. Što je meni još interesantnije što imate Wi-Fi 6, imate USB-C i imate 2,5 GB LAN port. A što se tiče zvuka, to je isto dodatno ojačano. Ima onaj FX ugrađen čip unutar sebe i konektori su pozlaćeni, tako da što se tiče zvuka zaista je jako kvalitetan i odličan. Što se tiče procesora, tu nam je Ryzen 9 3900X, ludilo od procesora, 12 jezgra, 24 3D, ne znam koji su brojevi gori, i eto ga. Malo je veći potrošač, vuče 105 W, ništa strašno za ono naše napajanje, ali čisto da znate. I pogledamo da li je upao, ovo samo zatvorimo, sve je na mestu i to je to što se njega tiče. Što se tiče ovog računara, imaće zaista jako puno RAM memorije, a kad kažem mnogo, mislim zaista na mnogo. Dakle, 32, još 32, dakle, još jedno, 32 GB puta 4, da, sedi dole 5 iz matematike, 128. Proverite da li je sve na mestu, jeste. Ovo će biti jako interesantno upaliti. Sad ćemo montirati storage, tu nam je Samsung 970 Evo Plus, naravno treća generacija, ali postiže nevjerovatne karakteristike, 3500/3200 megabita u sekundi. I tu je mali diskilić, ali kao što vidimo fali nam šraf, ali nema veze, sad ćemo to ubaciti. Ok, kad smo to stavili, kao što sam već više puta rekao, znači pod uglom, ništa ne treba da silite, sam će upasti. Uzmete mali šraf, sve vam je to u kutiji, njega pritisnete dole i zavrnemo šraf. To je to. Što se tiče ovoga, ne zaboravite da skinete ovu foliju. On ide tu. Kasnije zavrnemo dva šrafa. Preostaje nam da vratimo plastiku. I skidamo plastike pa ćemo montirati kuler. Slijedi naš već vrlo poznat LC Power hladnjak,
koji će i za ovaj build odlično da služi. I posljednja komponenta je GeForce GTX 1070 od Asusa, naravno opet Strix. Kartica posjeduje 8 GB. Iskreno, dobre su kartice, hlađenje je odlično urađeno, sve što je potrebno je jedan osmopinac što se tiče napajanja. Izlazi isto obuhvataju sve, tako da tu ste opet u dobrom plusu. Kartice se zaista ne greju, ventilatori se čak i rijetko pale. Nisam siguran, ali mislim da se tek na 65 stepeni pale, što je opet jako dobro i ove kartice su zaista jako dobre. Neko će reći da su dosta stare, da postoje tu druga generacija RTX kartica i pogotovo sad treća, ali što se tiče cene zaista su visoke. Ova polovna kartica može da se nađe u odnosu i naravno i od proizvođača, to zavisi, ali na kupujem prodajemu zaista može da se nađe za nekih 165 eura, pa neko traži čak i 200 nešto, 220, 30, 40, to je već možda malo puno, oko 200 eura je to po meni skroz ok, jer ove kartice zaista se ne bi trebale kvariti. I kao što vidite, sve ovdje sklopljeno na kutiji. To radim zato što iskreno prvi put instaliram ovoliko rama i ovako snažan procesor, dugo nisam imao u ruci. I prosto volim da znam na trenutak da ovdje sve radi, malo pogledam BIOS, podešavanja i tek ga onda montiram u kućište, pa tako znam da je sve u redu. Dok recimo ukoliko bi ga montirao i onda nešto ne valja, opet ga trebam vaditi, pregledati i tako dalje, pa ga vraćam. Tako da na ovaj način malo i vremena uštedim. I sad ćemo ga upaliti. Uz pomoć šrafcigera naravno. I kao što vidite, računar se pali. Verovatno ćemo malo trebati, pošto se prvi put pali. Sad kad zasija tastatura, onda znamo da ulazimo u BIOS. I evo ga. I kao što možete vidjeti, ušli smo u BIOS. Tu je procesor, tu su ramovi, to ću sad malo da pogledam šta kako se ponaša i onda ga pakujem u kutiju i to bi bilo to za ovaj video. Ja bih volao da se zahvalim na trenutak ljudima koji su mi dali ove stvari u ruke, tačnije da ljudi imaju poverenje u moj rad, u moj trud i u moju neku iskrenost. Malo sam se možda više našalio što se tiče nekih komponenti, ništa lično i zaista nemam ništa protiv ni NZXT niti protiv ove ploče. Prosto ja bi nekako drugačije rasporedio taj novac, ali svako zna svoje. To je opet, kažem, samo moje mišljenje i to bi bilo to za ovaj put. Hvala svakome, pa se vidimo, pozdrav!